Naš cilj je da Pirot bude grad mladih. Dosta toga smo uložili u zaštitu mladih, dosta toga smo izgradili, ali kao što sam jutros od moje Anje čuo jednu pesmicu, da dom nisu ni zavese, ni kožna fotelja, ni zgrada, ni zidovi, već su dom osmeh na našim licima, pre svega na roditeljskim licima. Tako poručujem svim roditeljima da bez obzira na vreme u kom živimo, bez obzira na egzistencijalne probleme koje imamo, malo više pažnje obratimo na našu decu, jer ova divna deca treba da postanu dobri ljudi. Ako imamo dobre ljude u gradu, bit će ovo dobar grad. Tako da vam poručujem da svi mi, i ja i vi, malo više vremena posvetimo deci.